Daj mi novac sam, puno raspam. Daj mi novac sam, jebem li ti mamu u pitu. Daj mi novac sam. Daj mu stvari, jebem li ti mamu u mrtvu. Polako, puno raspalu. Češ ti mene jebava, puno raspala. Jebem li ti mamu mrtvu. Da ti jebem mamu mrtvu. Pa ćeš jest kurac, puno raspala. Jebem li ti mater, ćeš se ti igrat sa mnom. Kurvo raspala. Jebem li ti mater u pičku. Igrat ćeš se ti sa mamom svojom, a nećeš sa Markom Osmačićem. Jebem li ti mati? Pa dobro je neka mina, budalaština. Ma, sa mamom svojom si igraj, nećeš sa mnom. Nisam ti ja neki smoto i debil. Mamu ti jebem raspravo. Ej, upravo si mi. Vidi ovo. Oteću da ne psemiš. Ovo da se okrije. Okay. Jebem li ti mati? Eno para. Jebem li ti mati? Pa onda igraj, malo, malo igraj, malo se nadigravaj s nekim drugim, sa mnom nećeš kur. Igrat meni nekog gospodara, vladara i meni se kurčit nećeš kuro raspada. Meni se kurčit igrat nekog gazu i vođu, meni nećeš. Ja sam žegla... I nekog makroa. Nadamno nešto, mafijat, nećeš kuro raspadat. Ja sam te zvala da razgovaraš i to jedin. Ja sam ti fino dao reći, daj mi lovu vam pa ćemo pričat.